Veliki pozdrav svima, drago mi je da ste došli u naše selo. Ja sam Stefan Đorić iz sela Kacabać, otac dvoje dece koja treniraju u školici. A ja sam Zoran M. Jovanović, meštanin Kacabaća i dežurni za sve ideje. Za organizacije. Školica kako se zove? Školica se zove samo školica, nećemo da je krstimo da nam ne bi nalazili neke skrivene ideje i tako dalje, samo školica fudbala. Bravo golman! Ajde, teraj! Voli, šut! Bravo! Ajmo sljedeći! Bravo! Da krenemo i krenemo. Kad on šutne. Bravo! Idemo! Teraj, ja ću da podignem, vozi. Ja, ne volimo. Vozi. Ajde. Može, Zlatko. Bravo. Veljo, meni. Ajmo, Zlatko. Samo da gledaj. Ajmo brže, Zlatko, brže. Ajmo, kreni. So, odlično. Ajmo. Ajmo tu. Bravo. Ajmo. Brže, gledamo loptu, ne gledamo napolje. Korak, šut. Bravo. Ajmo. Ovdje, super. Ajmo vamo. Ajmo. Hop. Ajmo. Hop. Ajde, ovdje. Ajmo, tu, bravo. Idemo sljedeći. Ajmo. Brže. Daj. Ajmo. Može, idemo. Levo. Ajmo, desno. Levo. Desno. Levo. Desno. Ajmo, spremi, šut. Bravo, Vule. Brže malo, bravo. Može, ajde, šut, bravo golman. Ajmo, Ato, ajde. Može meni. Bez delame. Istina, može. Bez delame. Kreni. Dobro. Desno tamo, pa šut. Bravo. Lep šut da vidim, Bravo Veljo. Bravo, lepo je pripremio odmah ovamo za šut. Može, pripremi lep šut da vidim. Odlično, bravo Veljo. Bravo Roki. Bravo, lepo je pripremio odmah ovamo za šut. Ajde. Može, pripremi lep šut da vidim. Odlično, bravo Veljo. Daj još Sergej. Ajmo brže Sergej, najbrže što možeš, ajde. Bravo. Idemo najbrže.
To, bravo, može tu, može, stigne, ajmo ovde. Ovaj se. Ajde. To, može tu. Da pijemo vodu. Ajde, može. Ajmo ovde. Tu između. Ovde između, ajde. Ajde, i ja ti dodam za šut. Ajmo, ja ti dodam za šut. Pripremi se za šut. Ajmo, šut mi. Šut. Bravo. Dosta je. Ajmo sledeća vežba. Podstakla me Zokijeva ideja da osnuje školicu fudbala, da okupi našu decu da se bave sportom. Te smo uzeli ove majice čisto da se deca osjećaju kao tim, da budu svi jednaki. I to je. I baš je lepo, svaka čast Zokiju za izdvojeno vreme. Svaki vikend dolazi, trenira decu čisto iz dobre volje. I to je to. Baš mi je drago da može selo da živi i da se organizujemo. Kažite mi koliko dece ima u selu, a koliko dece dolazi u školicu? Pa u selu ima oko 30 dece, a 15 dece dolazi aktivno u školicu. Svaki trening možda čak sad i više. 15 je bilo kad smo 15 je bilo kad smo uzimali majte, sad ih ima i više. Ima li dece koje žive u Leskovcu, na primjer, a da vikendom dolaze baš zbog školice? Pa da, ima, evo tu su komšije iz Leskovca, iz Milanova, dolaze. Dolaze, ali pretežno su deca iz sela. Znači, baba i dede se raduju. Naravno. Pa učinili smo izgleda zadovoljstvo i babama i dedama jer imamo... Češće da viđu unuke. Dolaze sad. Pa dobro, lepo je. Vi ste deci poklonili majice, ali šta im je još posebno? Pa potrebni su, ja mislim, čunjevi, to trener bolje zna, čunjevi, možda još neka lopta. Male golove bi trebali da organizujemo, da napravimo. I to je šta znam, trener to bolje zna. Možda markeri da mogu da se dele u dve ekipe. Pa i to je jedna od ideja, znači da nabavimo markere, da nabavimo čunjeve, da nabavimo ove male, ja ih zovem merdevine za preskakanje, da vežbaju skočnost i obavezno male golove. Dogovorili smo se sa Stefanom kad ćemo da krenemo te još manje golove, pa kad ne budemo mogli ovde, moći ćemo u centru sela, tamo ima isto mesto, da tamo treniraš. Sada je lepo vreme, pa deca i treba da budu na polju i na svežem vazduhu, osim da se bave sportom, da budu i na polju, ali imate li neke ideje šta ćete za zimu? A osnovna ideja nam je bila da decu bar na tih sat i po do 2 odvojimo od kompjutera, od televizora i od telefona. I koliko vidim, oni sa nama ovde baš uživaju tih sat i po subotu, sat i po u nedelju. A kad dođe zima, vidjet ćemo, ima tu svakakvih ideja, možda ćemo čak da pravimo i sekciju za glumu. Vidjet ćemo, ima ovde dobrih glumaca, primetio sam, pokušat ćemo neke skečeve, da opet ne budu u sobi, da budu napolju. Prostorija u centru sela gore može malo da se sredi, tako Stefan? Pa može. Da, to ćemo nešto zajedno da sredimo, ima uslova, kad ima uslova lako ćemo da smislimo šta ćemo. Deca su mnogo dobra, deca su mnogo poslušna i deca su nestašna kakve i treba da budu ovim godinama. Od kog do kog uzrasta ima dece? Pa ima od predškolskog do 12 godina, jedino ako od ovih momaka neki nije prebacio u 13. Dobro, ima li nekog talenta? Talenta ima, kao što neko reče, 5% je talenata, 95% treba da bude rad. Ono što je bilo pre mesec i po kad smo počeli, sad je bar za 10% bolje. Sigurno. Šta bi ova deca radila da nije ove školice? Pa u suštini kad je lepo vreme, deca dosta vremena provode na polju, ali nisu na okupu, to je malo problem, ne skupe se sva deca iz sela, možda se skupi 2-3 dece, a mnogo je lepše kad su svi zajedno. I mnogo je lepša igra i više se druže, mnogo je bolje kad su zajedno. U suštini moja deca provode 90% vremena na polju kad je toplo vreme. Isto iz komšiluka koliko vidim. A kad je malo hladnije, vole svi naravno. Vole sva deca telefone, vole sva deca, samo to ne treba mnogo da im bude dostupno i nađu deca šta će da rade. Snađu se. Ovo je odlična zamena za videoigrice. Jeste, apsolutno. Što se tiče telefona i videoigrica, roditelji kažu da nas deca ne ispuštaju telefone. Tu su po meni mnogo više krivi roditelji. Svako dete traži ono što je njemu lakše i što mu je zanimljivije. A ti si tu da ga usmeriš šta valja.
Mislim, i mi smo igrali video igrice kad smo bili mali, nismo ni mi non stop bili na polju. Deca vole da se igraju, vole da trče, samo treba neko to da ih usmeri i to je to. Koliko uzrasta su vaše deca? Vukašin ima 6 godina, Nina ima 10. I Vukašin je pobedio na krosu. Jeste, i prvi razred i predškolske. Znači ušao je u kondiciju zato što trči redovno sa nama. Da, redovno I trenira. pobednik je na krosa. Vukašine, javi se pobedniče krosa. Bravo. Vulek je tamo i Luna, a ti i ti tamo. Ja sam desno prvo. Ti tamo, ti ovamo. Ti tamo, ti ovamo. Ima vas dovoljno. Može. Ne, Rokija je tu, Rokija. Rokija za mene. Nije za tebe, ti ima tamo teret, Rokija na nas. Ovo nije za nas, treneru. Treneru, da ja da čuvam, ja sam toga. Treneru, on nije za nas. Da čuvaš. Luk. Ne, ovog drugog. Đorića. Staro, Roki ne sve da primi loptu. Znači, plaster za njega da bude, plaster. Zalepi se za njega. Staro, gdje je Roki? Šta tražiš tu? Gledaj gdje je Roki. Bravo, Kačine, bravo, igramo. Pauza velika. Daj moju poziciju za šut. Ti šutiraš. Ne može ga daš pored oči. Sad da si ga pogodio u glavu, on da će ga udario u glavu. Ovo da baciš kroz u glavu. Rokija, Saro! Rokija, Lukani! Evo ja sam ga vidjela. Bez, Luka, bez! Ajde, idemo. Bravo, Saro, čuvaš ga odlično. I šta? Ajde, izmena. Mogu ja se... A ne. Da izmenimo. Mogu. Ne. Ja. Menjamo. Luka Mihajlović dolazi dole, A Luka Đorić ide. a Luka Đorić ide gore. Koji bi Luka? Luka za Luku, ajmo malo da pojačamo malo ekipu, ajde. Ajde Luko da daš gol. Može, evo ti Luko igraš, malo, ideš u napad. Evo ti je Luka, evo Dušan. Luka i Dušan je na drugu stativu. Bravo za akciju, bravo. Bravo Luko. Bravo. Bravo Paki. Pa Roberto mi go uzeo. Dobacio mi. Napred. Ne njemu. Tu. Možeš meni. Ajmo Čika, bravo Čika. Ej! Bravo Atko, bravo. Nije faul uvijek kad ti misliš. Samo Rokija! Rokija! Bravo.
druga. Saro! Gol na drugu! Ne jako, ne jako! Moramo, vi šta su sve odpanjeli. Evo ga Luka na drugu! Šut, gol! Gol! Bravo Veljko za akciju, bravo Luka za šut! A kako se vi osjećate kao trener? Ja se osjećam kao trener samo kad me oni zovu treneru. Inače ja sam jako srećan zato što mogu da se družim sa njima. Jer i verovali ili ne, od njih može puno toga da se nauči. Znači, uz njih vi se podvalite. Apsolutno. I volio bi da potraje ovo i ja se nadam da ćemo uspeti da za sledeću godinu za letnji turnir imamo ekipu sela za taj uzrast. To je podstaklo ideju da se osnuje školica fudbala. Smo i počeli. Kako se zoveš? Veljko Prezime imaš li? Jovanović. Kako, Veljko? Jovanović. Koliko dugo ti treniraš? Pa od kada su počeli ovde treninzi, a treniram isto i u Stopanje Gornje. Kod babi i dede idem. A koliko godina imaš? 11. Koju školu ideš? Pošao je Stojan Ljubić. Gde? U Kosančiću. A ti gde živiš? Ovde. Vukadović. U Kacavac. Da. Kaži mi, koliko ti znači ova školica? Pa znači mi. Treniraš? Zato pošto uvijek kada dođem na terenu prazno je, ovako imamo s kime da igramo. Jesi više družite sad? Da. Čekaj, a u koji razred ideš? U 6. U 6. I koliko dece ima u 6. u školi? Pa ima 16. Gde se najviše družite, u školi ili ovde? Ovde. Ja sam Dušan Jovanović. Imam 10 godina. Ovde treniram već 2 nedelje, a u Leskovcu treniram 6 godina. U koju školu ideš? Idem u školu Trajka Stamenković u Leskovcu. Kod koga dolaziš ovde? Kod bake i deke. Evo ja pa kod bake i deke i kod Čiku i Strinu. Mislim da si rekao da te brat pozvao da dođeš da treniraš ovde. Da, Veljko Jovanović. On me pozvao bio da dođem ovde da treniram. Imate, jel volite da igrate fudbal? Da, mi to najviše volimo. Šta još od sportova volite? Pa volim fudbal, košarku i to je to. Da li igraš stoni tenis? Pa da, ponekad. A igrice na telefonu? Igram i to, ali sad ne toliko često, sad više izlazim napolje sa drugarima kad imam slobodno vreme. Ako treba da biraš između fudbala i igrica? Fudbal. Ja sam Daniel Jovanović, dolazim iz Leskovca, idem u školi Trajko Stamenković. Ovde treniram, mislim u Leskovcu treniram 6 godine, a ovde nisam znao da ima školica fudbala, pa mi je moj brat rekao Veljko da ovde isto su počeli da imamo treninzi. I onda smo, ja i moj brat dolazimo ovde kod Čike i Strine i onda svaku nedelju, prošlu i ove nedelje smo bili na trening. A gde su teži treninzi, ovde ili u Leskovcu? Pa malo su teži u Leskovcu. A gde je lepše druženje na treningu? Pa isto je. I tamo i ovde u Kacavaću je lepo druženje. Dobro, da nije ove školice, šta bi ti radio vikendom? Pa da nije školice, opet bi dolazio ovde u selo i onda bi dolazio ovde na teren da igramo sa bratom fudbal. Ja sam Nina Đorić, idem u 4. razred osnovne škole. Moja škola se zove Stojan Ljubić, idem u Kacavac. Treniram fudbal od kako smo krenuli da treniramo ovde u Kacavac. Odlično, jel ti se sviđa? Da, baš je zanimljivo. A ti devojčica treniraš fudbal. Da, Zašto? pa ne znam, nekako mi je zanimljiv sport. Jel voliš društvene sportove gde imaš puno drugara i drugarica? Da, to najviše volim. A šta bi radila da nije ove školice, da ne treniraš? Pa svakog vikenda bi se vozila s drugaricama s rolerama. A gde se vozite rolere? Ovde? Pa ovde na igralištu se igra. Dobro. Hoćeš li i dalje da treniraš? Pa želim da nastavim. Šta ti najbolje ide? Od fudbala? Pa ne znam, odbrana možda.
Ja sam Neda Savić, imam 10 godina, idem u osnovnu školu Stojan Ljubić, 4. sam razred i treniram ovde fudbal. Treniram od prvog dana, od kad ima ovde fudbal u Kacabaću. A šta je najlepše na treningu? Pa da se igramo. Igramo se u centru. Eto, to je. Imate još neki teren osim ovog kod škole? Da. Za košarku imamo u centru. A šta više voliš, košarku ili mali fudbal? Mali fudbal. Ja sam Sarat Zorović, imam 12 godina, U koju školu ideš i koji razred? 6. sam razred, idem u školu Stojan Ljubić. A ti si u Kosančiću onda u školu? Da, Pa dobro, kako ti je putuješ u školu? sa autobus. Dobro, a kaži mi, gdje imaš više drugara, ovdje na treningu ili u školi? U školi. A gdje je lepše druženje i zezanje? Na treningu. Šta najviše voliš od fudbala? Pa druženje. Da se družimo kad igramo fudbal. Kaži nam kako se zoveš. Zovem se Pavle Stanković, dolazim iz sela Kacabaća, to je ovo mesto. Treniram u školici fudbala Kacabać od prvog dana. Dolazim redovno, idem u školu u Bojniku, 5. sam razred, imam 11 godina. Idem u školu, škola moja se zove Oš Stanimir Veljković Zele. Nadimak mu je Zele. Da li treniraš i u školi? U školi ne treniram, trebao bi da počnem, ali ne verujem da ću uskoro. Zašto? Zato što nemam baš toliko vremena, više se posvetim ovde da treniram, tako A da gdje živiš ovdje? živim ovde u Kacabaću, odmah tamo preko puta. Koliko ti znači što ovdje imaš školicu i što možeš da treniraš? Pa puno mi znači zato što dosta odvojim slobodnog vremena, zato što se puno trudim i oko škole, puno se trudim i u školici fudbala da uspem da budem poznati. Pa zbog školice prvenstveno se najviše okupljamo samo zbog fudbala. Najviše volimo, moj osnovno najdrži deo kada imamo treninge, kad igramo utakmicu. Dobro, kakva ti je kondicija sad kad igrate? Pa kondicija mi se malo poboljšala, iskreno počeo sam malo da treniram. Počeo sam da dižem neke teške stvari i malo sam ojačao i u šprintu sam brži nego pre. Jesi se I takmičila puno- na školskom krosu? Jesam i puno hvala, prošao sam 5. mesto, a i puno isto hvala mom treneru Zoranu, zato što mi je on dosta pomogao u fudbalu. Ja zovem se Luka Mihajlović, imam 11 godina i treniram ovde u Kacabaću. A u koju školu ideš? U Kosumčiću, Stojan Ljubić. Koji razred? 5. 5. Da. Kaži mi, imate li tamo časove fizičkog? Da. Jel stroži nastavnik fizičkog ili trener ovde? Od njih dvojice? Pa stroži je nastavnik fizičkog. Koje sportove voliš osim fudbala? Sam fudbal. A voliš valjda i neki drugi sport? Pa može boks. Roberto Bančić. Roberto Bančić zvani Roki. Da. Jel dobro daješ golove? Da. A kako pogađaš sa timu? Dobro. Gdje si uspio danas? Na ovom treningu? Pa jesam. Dobro. Kaži mi koliko dugo treniraš ovde? Pa od prvog dana. A koliko godina imaš i u koju školu ideš? Idem u školu Stojan Ljubića, a godinu imam 10. 10, ideš ovde praktično u ovu Da. školu, ovo je tvoje školsko dvorište. Da. Kaži mi, kad ima najviše dece ovde na školskom terenu? Pa ima, u radni dan ima najviše. Koliko dece ima u školi? 10. U 4. razredu, a u 2. razredu ima 2. Jesi igrate? Da. Ili igrate fudbal? Da. A dobro, jel ima još nešto što voliš? Sem fudbala? Ima. Šta? Ima, ja najviše volim od fudbala, više volim karate.
Karate? A treniraš li karate? Ne. A najviše da se zahvalim mome treneru Zoranu. Od kad smo krenuli da treniramo, ja sam bolji od kad smo trenirali i od kad smo igrali sa trenerom, tak sam bolji. Gledaj, kaže ko je najbolji Kragujevac! Doviđenja, čao. Kažete mi šta je deci potrebno od sportske opreme da bi došlo ovde da igraju? Pa šta je potrebno od sportske opreme? Trenutno su nam, da kažem, prioritet ti čunjevi i što ja kažem, golići za preskakanje, da vežbaju skočnost. Lopte smo dobili od mojih prijatelja, od kluba malog fudbala iz Leskovca i još nekih drugara koji su ovako dali lopte. Stefan je uzeo majice. Ima neki koji su se najavili, drugari iz Beograda, da će nabaviti te čunjeve. Vidjet ćemo, mi se trenutno snalazimo tako što plastične flaše napunimo vodom, pa njih postavimo umjesto čunjeva i vežbamo između njih pokrete. Da li treba roditelji nešto da plate za treninge? Apsolutno ništa, ovo je samo moja volja, moje zadovoljstvo i moje slobodno vreme koje bi provodio inače pisanjem neko ili uz kompjuter, a ovako mi je drago sa decom i radimo nešto korisno, svakako, jer su deca srećne, a to već ne može niko da plati. Od opreme šta im treba? Im treba šorc, trenerka, tog tipa? Ne, za treninge ne. Za treninge jedino bilo da dođu u patikama i u nekoj majici. Znači nikakva sportska oprema, ništa nije traženo od njih, nikakve troškove roditelji oko toga nisu imali, ali vidim da su juče i za prošli trening već sami kupovali patike, promenili, videli su da onim kojima su počinjali ne mogu da igraju fudbal. To je. Radan Pustereka portal informiše sa područja Radan planine Bojnika Lebana. Na jednom mestu aktualni događaji, ljudi, gradovi i sela, biseri i juga Srbije, juče, danas i sutra. Zapratite naš kanal i dobijajte obaveštenja o novim video snimcima.